Šta mislite, da li vam to hajde? Gdje je to?
Mitä me pyrkineet vasta niissä paljon? Come
telefono. To sam njoj rekla, njoj. Tu ti bila na balatu. Aha, baš različno.
Kao malo. Bravo bijeli, plavi! Ai, Paulo.
Pa tam ne možeš učestiti. Tam stati. Pa tam ne možeš. Tam ne možeš. Tam ne možeš. A dolje. Biži od igrača, biži!
Bori se! Alex,
Alex!